trebalo bi više posvetiti pažnje manjinskoj zajednici Srba, obaveštavati o, ne znam, stanju, omladini. Većinom omladine nemamo ovde duše, ali u svakom slučaju hvala vam što ipak obaveštavate na srpskom. Pratim i sviđa mi se. Može tako da nastave, znači obaveštavaju nas o svemu što se tiče, znači i Kosova i sve, u svemu znači. Zadovoljan sam. Samo tako neka nastava. Pratim ga već duže vreme, čak sam i ja bio na Glas Amerike, dok sam živo tamo u Hoteljarskom naselju gde su nam izlazili u susret i ceo svet je vidio gde smo nehumano živjeli. Ima dobru tematiku, dobre primere svih problema na Kosovu i Metohiji pa i šire i pratim tu televiziju, meni se sviđaju i neka nastavi takvim radom i čestitam im jubilej. Nekada sam pratila to baš često Glas Amerika, a sad već sve to manje i manje i eto tako da slušam jedino naše domaće, jer tu su dešavanja. Glas Amerike za Ameriku, više i za drugu zemlju koja više interesuje druge stvari nego naša unutrašnja politika. Glas Amerike sam ranije pratio mnogo više, sada, da budem iskren, manje zbog obaveza, ali mislim da svaki medij treba da radi kako treba, treba da izveštava objektivno i da uvek sasluša i drugu stranu i da čuje njeno mišljenje. Tako da mislim da je to prvo misija i zadatak svih medija na Kosovu, pa naravno i Glas Amerike.